кифлицы су готове. Можете видеть, как су румяне боје. Знаете, свободно их пеците да буду румяне, jer će onda biti mnogo ukusnije. Neko voli bleđe, ali ja volim kad se one lepo ispeku, jer onda nemate slučaj da vam neka koja je možda veća prilikom motanja u sredini ostane živa. Znači, slobodno ih pecite da i odozdo dobiju.